Posebna vrsta izlomljene linije jeste ugaona linija koja se sastoji od dve poluprave. Kad imamo neku tačku, označit ćemo je tačkom O. Iz te tačke O povlačimo dve poluprave. Neka je jedna poluprava, označimo je sa OX, i drugu polupravu sa OY. Dakle, poluprava OX i poluprava OY. Ove dve poluprave imaju zajedničku tačku O. Označit ćemo O. O je zajednička tačka. OX i OY su poluprave. Ovakva izlomljena linija koja se sastoji iz dve poluprave koje polaze iz iste početne tačke naziva se ugaona linija. Dakle, ugaona linija se sastoji iz dve poluprave koje polaze iz jedne zajedničke tačke. Ova ugaona linija razdeljuje ravan u kojoj se nalazi na dve oblasti. Jednu od tih oblasti možemo nazvati unutrašnja oblast. Neka je to unutrašnja oblast. Ona druga oblast je spoljašnja. Unutrašnja oblast i spoljašnja oblast. Unija skupova tačaka koju čine ugaona linija i unutrašnja oblast naziva se ugao. Dakle, ugao je unija skupova tačaka ugaone linije i unutrašnje oblasti. Tačka O se naziva teme ugla, a poluprave OX i OY su kraci ugla. Uopšte teme ugla obeležavamo velikim slovima, pa može teme ugla da bude A, B, C, M, P i tako dalje. Kraci ugla mogu da budu AX, BY, CA, MP i tako dalje. Šta je karakteristično za ugaonu liniju, uopšte za ugao? Karakteristično je da pravi dve oblasti u onoj ravni u kojoj se nalazi. Jedna je unutrašnja, a druga je spoljašnja. Možemo i onu oblast koju smo proglasili spoljašnjom nazvati unutrašnjom. U tom slučaju bi ona druga oblast bila spoljašnja oblast, odnosno unutrašnja za ovaj ugao alfa. Kako se ugao uopšte obeležava? Ugao se obeležava i pomoću simbola za ugao, a onda se zapišu kraci koji čine taj ugao. Ovaj ugao koji smo mi označili na našoj slici bi bio ugao OX i OY. Znači da iz zajedničkog temena O polaze kraci ugla, krak OX i krak OY. Drugi način je sličan tom bez ponavljanja temena, nego se između X i Y napiše O. O je teme ugla, kraci su OX, drugi krak je OY. Često označavanje ugla jeste i grčkim slovima. Alfa, beta, gama, delta, epsilon, fi i tako dalje. Ako želimo napisati da je neki ugao alfa, zapisujemo u njegovoj unutrašnjoj oblasti, u blizini temena, da je to ugao alfa. Mi smo ugao XOY koji smo nacrtali na našoj slici obeležili i označili da je to ugao alfa. Kako iz jednog temena, iz jedne tačke može da polazi više polupravih? Često smo u nedoumici kako da obeležimo ugao ako imamo na njegovim kracima nekakve tačke. Recimo na kraku OX imamo tačku N, na kraku OY tačku N. Ovaj isti ugao možemo obeležiti kao ugao MON. Šta je ugao MON? Ugao čije je teme tačka O, a kraci su duži ON i OM. Na sljedećoj slici imamo jedan takav primjer. Neka je u pitanju tačka O, kao teme ugla. Iz temena tog ugla polaze kraci. Označit ćemo ih OA, OB i OC.
Neka ovaj ugao koji zaklapaju OA bude alfa, ovaj beta i ovaj ugao ćemo označiti sa gama. Neka je tačka M na kraku OA, neka je tačka N na kraku OB i tačka P na kraku OC. Da vidimo kako sve možemo obeležiti uglove alfa, beta, gama na ovoj slici. Prvo, ugao alfa jednak je uglu koji zaklapaju prave OA i OB. Ili jednostavno to možemo zapisati AOB ili ugao MOM. Koji bi ugao bio ugao beta? Ugao beta je ugao koji zaklapaju poluprave OB i OC. Možemo da zapišemo i ugao BOC. A možemo i pomoću tačaka koje se nalaze na kracima njegovog ugla. To bi bio ugao NOP. I na kraju ugao gama je ugao koga čine poluprave OA i OC. Odnosno to je ugao AOC. Odnosno to je ugao MOP. Toliko o uglovima, načinu obeležavanja i elementima uglova.